Vidi, Borice, ne treba se stideti koje god da si nacionalnost. Tako je. Trebaš sa ponosom da kažeš ono što si. Tako ne treba čovjek da se stidi toga. Mnogi ljudi ne znaju. Mustafa Golubić je bio Srbin muhamedanske veroispovesti. Bio jedan od najvećih četnika i vojvoda. E to što je posle prešao da radi za NKVD zbog nekih stvari, zbog ubistva Apisa od strane kralja i tako dalje. Ako Draže Mihajlovića su bili 11.000 Srba muslimanske veroispovesti. Ali to je već neka druga tema, tako da nije da, sad... Da ne širimo. Evo ovako, ono što si malo pre bio rekao vezano za njega, smemo sve, samo ne smemo ovo, pošto znam da moj kanal, koliko god neki pričali da moj kanal se ne prati, moj kanal prate i to prate ljudi koji su ozbiljni, koji imaju veze sa državom, jer ja sam objavljivo neke stvari koje su vezane za našeg predsjednika, tako da eto, javni poziv i uopšte sugestija da... naš predsjednik, naše tužilaštvo malo ispita to ko to određenim grupama u Srbiji daje takve ono u fazonu možeš da radiš sve, samo ne možeš ovo. Šta znači to sve? Znači sutra može nekog da kidnapuje na ulici i to je to. On to može da radi zato što mu je odobreno. On ne može da radi ništa. Jer njegovi ljudi non stop su nas stizale kazne iza bezlične karte i tako dalje. To je njegova, opet ti kažem, to je, možda mu neko to rekao iz ono, da ga skine sa đavola, što mi kažemo, jer brate, ako smo mi bili hapšeni zbog ovoličnog noža, ako smo hapšeni zašto nemamo trenutno ličnu kartu kod sebe i tako dalje, kako ti zaštitu tu imaš? Nemaš nikako. Znaš šta. Ali čekaj, ti si rekao da vi niste imali zaštitu. Da li je Pavle imao zaštitu? Gledaj, ja sam jedan put ga vidio da je uhapšen zbog noža i zbog pancira, držali su ga sat vremena i pustili kući, to je to. Kako je to moguće? Pa eto, lepo, momku iz Četničke omladine je stigla kazna 40.000, zato što je bio ono, protiv onog protesta za Mariniku Tepić. Nije izlazio s kola, nimao ništa ko sebe, zbog ovoličnog nožića 40.000 kazna i 8 dana zatvora. Da li si ti učestvovao u tome što je bilo u Kragujevcu vezano nisam, za... Nisam, oni su bili kod mene, ja jesam to pozvao, momke organizovao, to nije trebalo tako da se desi, ali je neko očigledno pozvao ovog bivših, kako on kaže, nije Pandor, u stvari piše lepo politički, bivši politički službenik, ne znam što ga je sramota da to kaže, radio za državnu bezbednost i tako dalje, e sad možda ga je sramota što je radio za njih, to je ozbiljna razlika. To je drugo, imaš da. Jer imaš ozbiljne časne policajce i bezbednjake koji rade ozbiljno svoj posao i štite ovu državu po meni na pravi način, ali imaš i ove koji rade za svoj interes i za, što se kaže, za svoj džep. Tako da ja jesam to organizovao u Kragujevcu, trebalo je samo da se prođe zastavam u krug 2-3 puta i da se svira. Nikako gađanje, provokacija. Međutim, taj jedan, vidio si prvi auto naš kako je otišao, on nije stao jer je dečko, imali smo takav dogovor da samo prođemo. Međutim, ovaj jedan je stao, teo je da ispadne nešto, znam je šta je teo da ispadne, razumeš, čak i taj koji se sad druži s njim po ceo dan, ovaj njihov predsednik kao predsednik gradskog odbora Leviatan, se nije složio s tim i poludeo zbog toga, ali dobro, zbog 100-200 evrića postaneš BFF, to je danas u našoj, nekako, ne znam kako bi, ušao nam to u krv nekako, da zbog 100-200 evra uradiš ovako. Opet ti kažem, ta akcija je bila lepo smišljena, da se prođe srpskim zastavama, da se trubi, da se svira i ništa više. Politički potez, mislim, to je naše pravo. Oni mogu da demonstriraju, mi možda budemo protiv tih demonstracija, razumeš, to je normalno. Oni mogu da imaju protest, mi možda imamo kontraskup. To je normalno u političkom životu. Naravno, naravno. Međutim, nije trebalo da se dogodi da ovaj stane. On je stao i počeo da izigrava šta da izigrava. I to je to. I desilo se da su uhapšeni za banalnu stvar. I bili su do sutra dana u zatvoru i pušteni su i svi su dobili kazne. To je ono što znam, za što mi drugar koji izašao iz te priče kada ja poslao njegovu kaznu koja je 50-60.000 dinara, ja mislim, i 8 dana zatvora. Zato što je u tim kolima postoje ovolici nožić, a bukvalno ovolici koji ne prelazi ni one ruke, ovac. Da. I to je to. Tako da on verovatno možda ima neku zaštitu nekoga, što se tiče nas mi nismo imali ništa. Niti bi ja teo da imam takvu zaštitu da dugujem nekome bilo šta. Nemam ličnu kartu, izvoli, piši mi kaznu, platit ću kad je platim i to je to. Ako sam napravio glupost, privedi me, idem
pritvor, zatvor, šta sam već uradio po potrebi, to je to. Smatram da kad neko ima zaštitu od nekoga, taj neko tebe nešto i traži. I to je to. Ja nikad nisam teo da dugujem nikome ništa. Opet kažem, i 2012. godine sam imao, evo sad javno pričam prvi put, to su znali moji momci četničke omladine, niko drugi nije znao i smo između sebe pričali. Sa 2012. godine imao ozbiljnu ponudu da postanem jedan od glavnih omladinaca Srpske napredne stranke kad su oni počinjali tek ono da jačaju. Ja sam sad mogao da budem neki ono tamo u nekoj opštini skupštini da me boli uvo. Ja nisam prihvatio jer sam politički ono, monarhista sam, nisam politički opredeljen, ja sam monarhista, za kraljevinu sam, a dok ne bude kraljevina, ovaj sistem se meni kao republika ne sviđa. E sad, opet ono što pričam, to sam pričao i sa drugima, ja ne mogu da kažem nešto što je dobro da je loše. Ne mogu da kažem i da opet ćutim na nešto što je loše. Ja jesam za vraćanje vojnog roka i voleo bih da ga vrate. Spomeni Stefanu Nemanji, svaka čast. Bulevar Heroja s Košara, svaka čast. Milan Tepić, spomenik, svaka čast. Gavrilo Princip, car Nikolaj i ostale stvari. To su lepe stvari. I ne mogu niko da mi kaže ako se uradi nešto lepo da je to ružno. I ne volim ljude koji gledaju ono, znaš, ja sam u Demokratskoj stranci, sad ću da pljujem sve što je u Srpskoj naprednoj stranci da je loše. Ajmo malo da gledamo širu sliku. Znači, ajmo da dajemo konstruktivne predloge. I to može. Da dajemo, nije samo pljuvati, lako je napljuvati. Ajde da damo konstruktivne predloge, da nešto napravimo, da nešto uradimo. I svi pričaju, ja, naprednjaci, ovako, onaki. A 90% njih je u Srpskoj naprednoj stranci. I živi od njih. E to mene živcira. Ja ne živim u Srpskoj naprednoj stranci. Imam drugare koji su tu i u omladini, koji su stari u omladini naprednjaka. Evo, poznajem ih. Neki su bili i naši članovi koji su stvarno dobri momci. Uvijek vam pozovu, brate, vam treba nešto, vam treba pomoć. Ipak smo mi pre svega ono što jesmo, znamo dakle smo potekli. E to je ona poenta, što ne treba gledati samo pravo. Moje neko mišljenje trebamo gledamo široko. I zato tvoj kanal i uspeva, jer ti nisi taj koji, kako ti objasnim, pratio sam ja kako radiš. I nisi onaj koji će sad da kaže, da ti ja kažem crno je napolju i ti zato što smo u istoj stranci će da kažeš crno je, a belo je. Znači, ta je poenta. Jednostavno, da je idealna situacija, nije idealna situacija. Da je nešto mnogo dobro, nije. Ali nije ni svuda u svetu. Nije ni kod nas. Drugo, mante se ljudi, evo moram iskreno da kažem, uprosti što ću sad malo da promenim, malo otići na temu, samo da mi zameriš. Manite se ljudi samo Beograda. Imate svoje imanja, obradite ih. Pod zemlje može lepo da se živi, ako ništa više možete bar da jedete, da popijete, da imate svoju vodu. Može, bori se, ali od zemlje moraš da ustaneš u 4 ujutru i da budeš do 7 uveče na njivi. E, to je problem, brate moj. A zato ja kad odem u moje selo Guberevac, kad odem u Gružu, selo kod Gruže Guberevac, kad odem tamo, pa baba izvadi kajmak i sira i pogaču i sve domaće. A mi moramo da idemo da kupujemo ove hemikalije što nam daju po Disu, po Maxu i tamo vamo. Nažalost, neki moraju da žive u Beogradu i to da trpe. Ja sam odlučio da se vratim iz Beograda u moj rodni grad, moj Kragujevac, jer ga volim. I čak planiram, ako ništa više, da ja kupim neko posebno imanje i da bukvalno jedno 10-15 km od Kragujevca se preselim, da napravim svoj neki raj, da tu dolaze ljudi, da mi dete raste, brate, u zdravom životu i u nekom zdravom, zdravoj nekoj budućnosti. Zato kažem, nemoj da samo da sede u Beogradu, da kukaju i da čekaju da im mama i tata iz svojih sela prodaju krave, prodaju mleko da bi njima poslali, nego vratite se lepo tamo. Ako niste već uspeli u Beogradu, Beograd je veliki, Beograd guta, Beograd jede, vratite se lepo u tvoj grad, pomozite svojim roditeljima, nemoj da glumite, teško nam je, protestujete, a ujutru ste prvi na kafici, svi ste protiv Beograda na vodi, a onda svi tamo sedite i pijete kafu. Pa nemoš tako. Nemoj da budemo licemerni. To je moje neko razmišljanje. Tako da hvala. Želim da razgovaramo malo i o Jovani Stojkoviću. Hvala ti za ovo što si me pustio da kažem. Ne, taman posla, zato smo i napravili ovaj, da kažem, intervju da bi razgovarali o svemu. Želim malo da se dotaknemo i doktorke Stojkoviću. Za mene nije nikak. Zanima me samo par stvari. Ovako. Ti si rekao u jednom svom izlaganju da je ona protiv sistema, je li tako? Da, ona je protiv sistema. Da se predstavlja kao neko ko je protiv sistema. Tako je. Ali čekaj, sad mene interesuje jedna stvar. Kako može neko biti protiv sistema? To je ono što smo do sad pričali. Ako radi u sistemu. Ako me razumeš, to je ono što smo do sad pričali. Pljuješ po sistemu,
ali tvoji deo ljudi... si sistema. A ti si deo sistema i primaš platu od tog sistema. Tako je. Znači, nelogično mi. Znači, ja moje dete neće da ide u privatnu školu. I da ima milione ne bi išao u privatnu školu, nego će ići sa decom gde treba da ide. A to je državna ustanova. Ne možeš ti pričati protiv sistema, raditi protiv sistema, a primaš platu u tom sistemu. Onda daje otkaz i kaže ja sam protiv sistema, jer znam mnoge ljude koji su radili u ozbiljnim državnim firmama, dali otkaz, izašli na ulicu, bili protiv sistema i sad se snalaze sami. Da li na njivi, da li sami nešto rade, da li su dizajneri, da li su nešto priučili, da li su se obrazovali na drugačiji način. E, to je borba protiv sistema. Daš otkaz lepo, daš lepo otkaz, pa se ili vratiš u Valjevo, tamo odakle ti je muž, ili se lepo vratiš u Negotinsku krajinu, odakle si ti, tamo iz Negotina, odakle već. E, onda tamo glumiš protiv sistema. Kad živiš sa platom od 20.000, kad ti jedan u kući radi, i to je to. A ne ljudi koji su u sistemu, koji žive lepo, i on kao pljuje sistem. Čekaj bre, prijatelju, koga ti izvezaš? A ona se naljutila, prvo je rekao da me ne zna, da me ne pozna, da me nikad u životu pre toga intervjua nije video, a ja imam lepo slike gde stojim pored nje, gde mi bukvalno čuvamo njen skup, tu smo, ono, blizu, ja pored nje odmah, ne poznaje me, njena advokatica rekla da će tuži, ja bih volio da tuži, da vidimo šta će reći na sudu kada bude tužila, meni to nije problem, jer ja, opet kažem, pričam ono što jeste. Što se tiče te njihove saradnje, to je meni bila nakarada saradnja, jer to nije koalicija, nismo imali iste majice, nismo imali iste štandove, samo je Kragujevac imao zajedničku akciju i zajednički rad za izbore sa Živim za Srbiju, i to zahvaljujući Dušici, žena koja je stvarno zbog svog deteta, zbog te njene borbe, žena koja nigde ne radi, žena koja nije na državnim jaslama, koja se bori i izdržava sa svoje dete. E, njoj mogu da skinem kapu i da kažem svaka ti čast, a ne ovoj koja prima 780.000 i priča ljudima nemojte se vakcinišite, pa pustiti, neka imaju oni svoj izbor. Ako oni hoće da prime, pa nek prime, ako neće, ne moraju, ja neću, ja imam svoj izbor, imam svoje telo, ja da je primim neću, a neću nikog i nateram da ne primim, jer možda ta vakcina štiti, možda ne štiti. Ja ne znam, nisam naučnik, što opet kaže, onaj prave se svi pameti za sve. Ja ne znam. Ja ono što znam, ja ću ti kažem, brate, znam da ti okreće, da ti izgletujem, stavim sijalicu, da uradimo struju, da uradimo vodu, da iskopamo, da sadimo šljivik, ono što volim, da napravimo rakiju, da uradimo grafički dizajn, pošto se time što bavim. Ja mogu ti kažem, to znam. Da se ja sad pravim pametan, ona ne znam zašto je, u kojoj struci tačno tamo doktorka neka, ali kako ti sa meni, na koji način ona pokazuje meni šta je u tom? Samo nemoj da pričamo o tome, da ne bude da širimo zdravstvene dezinformacije. Ne, naravno, samo da ne pričamo ne znam, o tome. Ne, nećemo o tome. Ne može neko da pričamo, evo, zamisli ja i ti sad pričamo šta je u toj vakcini, a nemamo pojma šta je unutra. I neću da pričamo o tome. Neću da, to nek se vode ljudi koji su učeni za to. Moje neko razmišljanje politike jeste ovako, da ljudi koji su završili škole za određene stvari, treba da se bave tim stvarima. Nažalost, trenutno nije tako. Mnogo je ljudi na funkcijama koji ni ne znaju zašto su na funkcijama, ni ne znaju šta rade. Nažalost je tako. Moje neko ubeđenje jeste da će se možda to promeniti vremenom. Nadam se, molim Boga za to, jer Srbija ima stvarno zdravih maka i pametnih ljudi, pametnih devojaka koji mogu mnogo da doprinose ovoj državi. Ja znam, evo, opet ti kažem, pričamo kako jeste, znam neke ljude, znam jednu devojku Srpske napredne stranke koja se aktivno bori za Krajinu, koja se aktivno ide u Krajinu, pomaže srpskoj deci tamo. Kako ja to da ne podržim? E, neki bi rekli, vidi Lajkoš, zvali su me kao Lajkoš, tu i tu devojku, a ono je u Srpskoj napredne stranci. Ja kažem, čoveče, da si ti vidio šta sam ja Lajkovo? Ja sam Lajkovo da je on otišao u Krajinu, pomoga toj deci tamo, dao im školu, pomoga im neke stvari. I ja to da nalajkujem. Pa ja bi bio onda stvarno lud čovjek, ja onda ne bi bio Srbin. Ja bi bio sujetan lik koji, ono, ako nije ovo, ako nisam ja uradio, ništa nije urađeno. E, to je ta stvar kod nje. Znači, ti radiš u sistemu i onaj muž radi u sistemu. Proganjani su, hapšeni su. Kome pričaju? Pa nemoj ja da izvadim moje kazne od 2009. godine. Evo, Bojan, nek ti priča. Bojan stvarno dosta toga zna. Da izvadim moje kazne, da vidiš po 2-3 miliona kazne, pa iz zatvora i sve što sam prošao. A oni pričaju, uhapse ih na 15 minuta, cela zemlja bruji. Prijatelju, kapetan Dragan, opet kažem, skidam kapu 13 godina. 13 godina. I svaka mu čast za to. Izdržao junački i nek dobije još ovoliko ko što je dobio, nek dobije još troduplo, nek mu Bog da, brate. To je moje lično mišljenje. Ja ću uvijek biti iza toga. Ali ovo, pljujem na sistem, a radim u sistemu.
Čekaj, brate. Zamisli, ja sad radim u gradskoj opštini grada Kragujevca, a pljujem na grad Kragujevac koji mi daje leba. Pa ja bi bio licemeran. Ja mogu da kažem, ne sviđa mi se što moja koleginica ne zna na mašini da otkuca, na kompjuteru da otkuca izvod iz matičnih knjiga rođenih. Mogu to da kažem. Da kažem, sramote. Razumeš, to mogu da kažem. Da ja to sam, je pojedinac, to je na pojedinca. Pojedinac, pojedinac. Što opet kažem, eto, napravi se neka glupost na navijačkim utakmicama, oni optuže celu grupu. Ne možda optužete celu grupu. Jedan pojedinac nije 20.000 ljudi. Amin, tačka. Tako da što se tiče nje, ona se naljutila što sam ja, zvala me na telefon da mi preti, da mi psuje majku i tako dalje. To je njen odraz, to je njeno ponašanje, to je njen vokabular, pošto ga ona nema drugačije, ona samo zna da psuje i tako dalje. To je ta njena granica koliko ona može da ide, iako je ta neka vajna doktorka, kako ona kaže, kako se ona hvali time. Zvale, što sam ja to rekao? Gledaj, ja sam čak tad nju, time što sam rekao da, da su to u stvari njene priče, a ne Pavle, nju podigo. E sad što se njoj to ne sviđa, što je to u pitanju njena kombinacija sa Stefanovićem ili te priče koje već postoje, to je već njen problem. Ali svi dobro znamo gde je majka bila 20 godina poslanica, tako da je razumljivo je da imate neke priče i neke spojke. Jer neko kad ti bude 20 godina u politici, sigurno nije bila za džabe 20 godina u politici. Ima veze, ima kombinacije, ima, ima priču, ako me razumeš, ako me kapreš na šta mislim. Da. Tako da... Zanima me također i status gde si bio napisao da Leviatan ne vole komunisti i taj gde sada ne nabrajam. Ti si dobio, da kažem, naređenje da taj status ukloniš. Da, šta je problem sa time što si ti rekao onako kako stvari stoje? Pa on me zvao i rekao, brate, obriši status majke, ti znaš da je ministar komunista, kao. Ja kažem, dobro, brate, neki je komunista, sa to me ne briga. Pa ne, brate, znaš, mi sad kao imamo tu neku priču s njim, pa kao da se ne naljuti. Eto, to je ta priča bila u tom trenutku. Znači, da ja obrišem ovako, status. Borise, ti nisi imao, da kažem, slobodu mišljenja da ti kao... četovođa, da kažem, neko ko je na čelu jedne organizacije, nisi imao slobodu mišljenja da ti kažeš ono što napišeš, ono što misliš, ako se to Pavlu ne dopadne. Ako se to njemu ne svidi, odmah te zove, odmah ti kaže, ako neki član pokreta nešto napiše što se njemu ne sviđa ili uradi nešto na svoju ruku, to je odmah, šta radi ovaj mali debil, izbaci ga, izbaci ovoga, zašto, evo sad, na primjer, paradoks. Evo, ovo ti moram ispričati, ovo je paradoks. Dečko je bio s nama u organizaciji i otišao je na skup od Damjana Kneževića, gde su ga momci videli i rekli Pavlu, i gde je on rekao, izbacite govno napolje, našamarajte ga. Da bi sad ta isti dečko bio kod kapetana Dragana i sad se slika s njima. Šta je problem sa Damjanom Kneževićem? Zašto ga Pavle ne voli? Brate, on njega nikad, gledaj, ja pričao sam o tome, ja Damljana znam i to je dečko koji bio, jeste bio stalno na barikadama. Ovo zavetnici danas što imaju 90% njegova zasluga, to je moje mišljenje, može se ljuti i Milica i Stefan koliko god hoće, ali taj Damljan Knežević je stvarno dosta uradio za sadašnji Srpski sabor zavetnici, tad su bili samo stranka Srpski zavetnici, kako već ide, pa su bili sabor Srpski zavetnika, ne mogu ja više da ih pohvatam. Tako da on je stvarno tu dosta uložio i ja sam imao s njim, nikad nisam imao neku svađu da kažeš ništa. Moje lično mišljenje je da on ne može da uspe u nekoj većoj priči samo malo zato što to ja, to je moje mišljenje, lično, može se on naljuti na mene koliko god hoće, ja samo kažem svoje mišljenje. On je dobar dečko, brate, nema lošu dušu, iskrenje. Ako je bio na barikadama, o njemu ne može da se kaže bio je na barikadama svo vreme dole kao organizacija složni. Jer bio Pavle? Bio je. On je bio bre 99. na Kosovu, šta ćemo barikade. On je bio dobrovolje sad, 99. Tako da, koje godine je Pavle? Ja mislim da je on 81. 82. tako nešto. 16-17 godina je tad imao, ne imao više od toga. Vidi, ako je 82. 99. mogo je da bude dobrovoljac. Ne dobrovoljac, mogo je da bude u redovnoj vojsci. Mogo je. Ako je 81. Mogao je. Ali opet to kninđe, dobrovoljci... Da, on da je bio tamo da je bio i da je uniformu s 18 godina obukao,
i da je dobio da je položio zakletvu. Veruj mi da bi on te slike već odavno izbacio. Naravno. Jer ja mogu da ti pokažem sliku, imam je negde ovamo, mogu da ti pokažem sliku mog brata kad je išao, brato tetke rođeni, kad je išao u vojsku 99. da se vidi kakva je uniforma, kako su se slikali one žabokrečine uniforme i tako dalje. Imam bivšeg radnika mog Milana koji isto 99. išao u vojsku i zadesio ga i rat, isto tad. Tako da, da on ima te stvari, on bi, verujem, i to objavio već odavno. Znaš, on jedino možda photoshopira sa sebe, ono fazon kao Rambo negde, da je ono fazon na štrp, u Štrpcima ili na gore Orahovcu hoće da nešto, znaš, napravi neku kerefeku, to je može jedino. Ali da je bio, nije bio sigurno. Tako da te priče, to je meni stvarno smešno. Ti sam sebe kopaš sa tim stvarima, nije to važno da si bio, nisi bio, koga to zanima, ali da se brukaš ono kao 16-17, evo to postaću ti tweet, njegov gde on napisao da je sa 16-17 godina bio dobrovoljac kod kapetana Dragana. To je sramota i nije korektno prema ljudima koji su stvarno bili dobrovoljci u to vreme, koji su stvarno krvarili gaće tada, to prema njima nije korektno. Možemo da spomenemo malog Spomenka Gostića koji je sa nepunih 13-14 godina bio dobrovoljac i nije teo da ode, iako je mogo da ode u Francusku i tako dalje, a to se zna, ima video zapis, ima sve. Tako, tako da je to dokumentovano, te neke stvari, i ti drugi dobrovoljci koji su bili, ima dokumentovano, njemu nema dokumentovano. To je sad, kao kad bi ja rekao, brate, ja sam 99. bio tenkista na Kosovu, znaš. Pa kako si bio, pa što, zato što su tenkovi bili mali, pa su mene malog sa 9 godina ubacili, znaš, ono, da budem tenkista. Ja sam se sprdo na taj način sa njim. Ja se, većina mojih stvari na Instagramu sprdam s njim, jer on sam sebe sprda sa mnogim stvarima, samo ne znajući. Onda ja lepo onako sročim onako kako treba. Čisto, eto, malo da ga onako, pošto on odma objavljuje, ne javno, pošto ne sme da kaže javno neke stvari, pošto on njegovima na forumu i na stranicama zabranio da pišu o ovome, jer on misli da će proći vreme i da će se zaboraviti što je malo giseko, što je radio stvari koje je radio, on misli da će to vreme sa pojesti. Znaš, samo se tu malo zeznovati. Znaš šta mene samo interesuje? Da li će dečko, taj dečko istužiti ili neće, to je nebitno. Ako slučajno možeš, ako si u kontaktu sa momkom, ako možeš da me spojiš sa njim, bilo bi lepo. Super. Ja mislim da bez obzira tužio ne tužio, to ide pod službenoj dužnosti za jedno takvo nedelo. Pa on je već imao razgovor. Negde, nebitno, gde već su ga zvali ljudi i mislim da će to biti pokrenuto sigurno. I za to treba da se odgovara, zato što ja kažem, kad neko se pobije pa prebije nekog, ja to nemam problem s tim, muški je, viteški je, gledaj, ali iživljavanje, maltretiranje, ne volim. Moje mišljenje, da je on mangu, on bi trebao sam da odu u policiju se prijavi da kaže, ja sam uradio, sam to, kaznite me. Osudite. Ma to neće nikad uraditi. Pošto nije mangup, pošto glumi samo mangupa, to je tako, to je jednostavno prosto tako. Tako da, zanima me ona priča da je on oblačio uniformu specijalne policije i išao da hapsi, da bije i to. Ne, šta je on je to nama rekao kad je bilo za, kaže, brate, kako smo ga tukli, ovo ono nešto smo pričali, ja kažem šta, kako, pa kaže dobio sam kao uniformu i sišao sam doli kao ja sam ga, kao isto, onog sektaša što je bo, onog psa, ono, su cvili, znaš, ono, za crnu ružu, za crnu ružu. Gledaj, meni je to bilo smešno u tom trenutku, da tebi kao šatro policija da uniformu i da ti siđeš dole kao i da ti nekog biješ. Gledaj, ja sam u jednom trenutku počeo da shvatam da on to malo filuje mnogo. Prvo je smešno, jer opet ponavljam, mnogo časnih policajaca koji su završili škole rade ozbiljno taj posao. Tako. I ne verujem, kao što opet kažem, on ministru policije ne treba za ništa. Znači, moje mišljenje da ako ministru policije treba jedan Pavel Pihali, slobodno neka da ostavku i neka prepusti nekom ko to možda zna bolje da radi od njega, ne znam ni ja, ne mešam se u političke te sfere, ko će šta da bude, niti me zanima, ali ako mu on treba za bilo šta, slobodno ne da ostavku, a misli da mu ne treba, jer doći od jednog direktora za kancelariju Kosova i Metohije do mestra unutrašnjih poslova, gledaj, to je ozbiljna funkcija, nisi mogao da dođeš tek tako do nje, znači da vredi za neke stvari, da vredi, a ne vredi, ja to ne znam. Sposoban.
To je jasno. Znači, sposob, zna da pliva, jednostavno mi to kažemo u našem uličnom žargonu, zna da pliva u tako okeanu, svaka mu čast, ali ako njemu Pavle Pihali treba, ne znam šta bi rekao na tu temu. Ja znam da će ovo sigurno preneti njemu, to je sigurno, to da znaš. Vidi ovako, Pavle će ovo videti najverovatnije, pošto ja svoje snimke, svoje intervjue koje radim, ja to objavljam na Facebooku, pored YouTube-a to ode na Facebook, Pavle će ovo videti, siguran sam da će on mene zvati, možda će mi pretiti, možda će reći nešto, ja opet kažem, ja se ne plašim nikoga, te pretnje i to, možda mi neće pretiti, možda će reći nije to istina, daj, hoću ja da kažem. Ovaj šta imam, ja sam već rekao, ponovit ću, priliku neće imati da za moj kanal kaže bilo šta, pošto sam ja pička, ovaj, i to je rekao tebi, nije rekao meni, trebao je meni tad, pošto mi smo u tom trenutku bili na vezi, da kažem, bili smo u kontaktu. Da, znam da ste bili na vezi. On je sa mnom razgovarao stvarno jako lepo, niti me je vređao, niti je pretio zbog onoga što sam ja rekao, objavljivo, ništa mi ružno nije rekao, a u istom, da kažem, periodu, on je tebi rekao da ja sam pička, ne sam dođem u kancelariju. Tako da, ako bude želeo kod mene, neće imati prilike da bilo šta kaže. Hoću i ovo da kažem vezano za tu uniformu i to oblačenje. Jadna je država ako uniformu specijalne policije može da obuče Boško, Boris, tako Pavle. Je. Jadna je država, jadna je policija. Ako mu je stvarno neko to dozvolio, treba da bude sramota u državu i to bi trebalo da se ispita. Jer, pazi, priče koje on priča vama, da li su istine ili nisu, to ne možemo znati. Tako. Ali ako je to istina, da je njemu dozvoljeno da on obuče uniformu Saja ili UPO-POK-a ili ne znam koga, nebitno, brigade, 9-2, nije bitno, to je sramota, jer što si, lepo si rekao jednu stvar, da su opet ti ljudi išli u nekakvu školu da dobiju značku, da budu, znači, deo jedne elitne jedinice, a ne sad Boško ili Boris pojavili su se ne znam odakle, i sad, brate, ja ću da obučem uniformu, idem da radim akcije. Pa to se ne radi tako. To ne postoji. Možda je njemu to bilo dozvoljeno. Ali jadna je onda naša država. U tom trenutku kad smo to pričali, to je on rekao. Mislim, više toga kada je za 6 meseci je tu bilo sve i svašta što je on pričao, razumeš? To je baš ono, to možda pričamo 10 sati, šta je sve čovjek pričao, a nije ni bitno sve, baš ne moramo neke ideje. Da, naravno. Nek zadrži za sebe ove neke stvari, naravno, možemo da pričamo koje jesu ono i bitne i normalne, a ove druge neke nenormalne stvari ne moramo ni da pričamo o tome. Tako da kažem ti, mogu samo da kažem da opet i ponavljam, znam mnoge časne ljude koji su nosili te uniforme i koji dalje nose i znam sigurno da se to nije desilo, ali da je to bila neka njegova priča da on nas zanese, ali ko zna kome on to priča, pa se to može preneti dalje i onda da neko stvarno pomisli da ova država neozbiljna da tako nešto uradi. To je moje lično mišljenje. Tako je. Interesuje me i ova stvar. Momak koji je pretrpeo tamo šta je pretrpeo, mislim na ovog dečkića, ti si njega doveo, da kažem, bukvalno tamo jer je on bio nestašan, je li tako? Pošto ne mogu da kažem sad da je on bio, da je bio kriminalac i to, on je dete, ne, pričamo on je bio nestašan. Pričamo kako jeste, nema tu problem. Bio je 2 puta trafiku zbog cigara, eto. Dobro, on je nestašan bio, tako? Ukro bio stok, ukro cigare i to je to, to je smešno. To su svi sa 16-17 godina, svako ukro čokoladu, bar do kraja. Ja iskreno nisam stvarno, jer ja ne umem da krade, brate, ja ne umem da ti uzmem ispred tebe, ja sam stvarno glup za to. Gledaj, možda mi staviš milione na 100, ja, brate, preću da se pobijem sa 100 ljudi nego da probam nešto da ukradem. Znači, ne postoji ta varijanta. I kad sam išao na utakmicu... Meni na čelu piše ako ukradem. Ovde piše ukrao sam. Nema šansi, isto. Znači, baš ono. I kad sam išao na Zvezdinu utakmicu i tako dalje, pa znaš, ono, uđemo u neku prodavnicu i tako dalje. Ja sam, mislim da sam među jedinima koje kupovao ono sok i ono što pije, da me svi gledaju kao fazon, bori se, brate, kao ono, nemoj nas brukaš. Znaš, ono, uzmi gajbu piva, uzmi prase, stavi ovamo, idemo dalje. Tako da, kažem ti, ja stvarno to ne umem, i on je dobar dečkić, opet ti kažem, tu je greška, mislim, nije greška, jednostavno njihov otac radi za njih dvoje, majka im je umrla, bio je na ulici, ušao je s nama u četničku omladinu, ja sam ga i gurao i pomagao kako sam ko mogao, i mislio sam stvarno da kad ga dovedem gore, da će to biti, kao što je on rekao, da će to biti neka normalna priča, da će on nešto naučiti od ovoga, jer sam ja, opet ti kažem, ovoga smatrao kao starijem bratu, gledao sam ga tako. Međutim, to je krenuo, ajde, očisti, donesi ovo, donesi ono, ajde ovo, ajde, na kraju, bukvalno mu je postao spremačica.
gde ja kad uzmem uveče da očistim, on, šta radiš, kao to ima stanke. Ja kažem, brate, nisam nesposoban u ruke, razumiješ ono. Znaš, pa čekaj, stani, je li taj mali bio tu doveden, evo to me interesuje. Ja sam ga doveo da bude taj tu stan. Taj mali je doveden tu da bude šta? Ne, taj mali je doveden tu da bude 2-3 sata, da sluša priče, da uči, da ga sklonim s ulice, jednostavno da ga sklonim s ulice i da bude tu s nama. Da bude par sati s nama i da ide kući. I to je to. Pa čekaj, znači on nije došao tu da bude spremačica? Ne. Nije nikako. Pa otkud, ja to... otkud onda to da on riba kancelariju, da pere WC, to je krenulo, da... Tako, brate. Ja sam tad u tom trenutku, u tim trenutcima dok sam i bio u kancelariji tamo ovamo, ja sam u tim trenutcima bio na akcijama dosta. I vidim, on dolazi u 10 ujutru. Rekao, šta ti radiš u 10 ujutru ovde? Pa rekao mi, Pavel je kaznio. Što te kaznio? Brate, kao, on je takav bio, znaš, pusti glavu, ne ume da laže, kad laže, onda spusti glavu. Ja mu kažem, brate, što si tu uradio? Uvek kaže istinu kako jeste. Ako si uradio nešto loše, reci, uradio sam loše, doviđenje. Šta da radim? Svako greši u životu. Međutim, on je to malo sakrivao, ono što se kaže, znaš, pokušao je da sakrije neke stvari, a ovaj onda mu uzme telefon i sazna. I onda ga on kazni za to jedan put. Kaznio ga je, gledaj, neke kazne koje je dobio, pričati kako jeste, su bile normalne. Aj sad, idi kupi svima da jedu, pa i tebi, i donesi. To je smešno. Ali, kad su krenule to, kad ja nisam bio tu, jer ja nisam bio svoje vreme tu, on je, posle što mi je mali pričao, da ga je maltretirao, da ga je udarao mu ćuške, da ga je gledao ko Indijanca i tako dalje, razumeš? Ja to nisam iskreno, većina stvari nisam bio ja tu, lično. Ovo sam bio lično, ovo kad se desilo sam bio lično, desilo što se desilo, mali je javno izašao, rekao je šta je imao da kaže, verovatno će tužilaštvo i da reaguje po tom pitanju, jer mali, ja mislim da je u dogovoru s ocem da će ga i tužiti, a i već su ga zvali neki, tako da mislim da će to početi postupak sigurno. Jer ono što je on pretrpeo, ne znam šta bi ti rekao. Ne, to je jedna velika sramota za čoveka koji se predstavlja kao neku zaštitnik slabije. Čovjek kao zaštitnik slabije. Samo mi reci, jesi ti sve vreme dok se to dešavalo bio tu? Pa to je trajalo nekih 20-25 minuta. Jer momci uđu... Jesi bio tu? Jesam, momci uđu, vide ovako, dvoje, troje suši, vide i ono, pa zonu, nijemo ono, šta, znaš ono. I bukvalno odu. Ja sam stajao onako na stolici, sedeo sam ovamo i gledam ono i ne verujem što se dešava, razumeš ono. Gledam u fazonu, brate, šta radi ovaj? Ali, opet kažem, opet moja greška, možda sam trebao da ustanem, brate, da uzem onaj nož da mu, da ne upam gluposti sad, razumeš? Pa ne, treba samo da kažeš, Pavle, ne, znaš. U tom trenutku, pričali su više nas, više ljudi pričalo, nemoj, brate, batali, dosta i tako dalje, nije slušao nikoga. Jednostavno, imao je u nekom, bio je, ne znam kako ti opišem, brate, u nekom, ono, pobeleo oči ovakve, jednostavno, brate, da li prestao da ga radi terapija tu koju on priča da pije već 10 godina i tako dalje, šta pije, ja stvarno to ne znam, to je izjavio, to ne kažem ja, oni to javno izjavio na Vajsu da pije terapija neke već 10 godina. Pa rekao je mali da je tada popio Rivotrile, pio da bi se smirio. Pa imao i to, da, jeste. To je on koristio, uzimao je da kao za smirenje, ono što kao neki stresovi, jurnjave. Ja ga nisam vidio ni s jednim ozbiljnim čovekom biznisom da sedi. On je kao ujutro išao nešto završavamo, ono, ja taj njegov biznis ne vidim. Ja vidim da je on samo čekao kad će da legne donacija i što pre nekog da pošalje da uzme pare. Eto, to je jedno. I non stop kao butke, znaš, kao nosi ono kao 500-600 iljada kod sebe, znaš, pa baci kao na sto, ono, to su mu bile te fore, kao, znaš. A mi u kancelariji čekamo ceo dan. Mislim, gledaj, ako si tu, ako radiš, pa normalno je, brate, da ako ne primaš već platu, nego radiš tu dobrovoljno, da imaš barem doručak, ručak, večeru. Ja i Mario smo to više puta morali sve sami. On dođe tek uveče, kao pa kupi, kao nešto, pita, hoćete jedete. E, ti, neko ti ceo dan kancelari pitaš, hoćete jedete. Mislim, ono, mene 100 puta i moj pokojni otac pitao, Boris, šta radiš, dobro. Imaš kuću, imaš sve, šta radiš. Ma sam ja stvarno volio životinje, ja sam stvarno mislio da mi je brat. Ja to ne krijem, ja nemam problem s tim da kažem. Ja sam i svoje pare davao, i za hranu, i za, pa za odeo. Ta kancelarija, mogu da pričaju šta god hoće. Dok sam ja vodio računa u higijeni,
ta kancelarija je sijala. I kad su neki novinari dolazili, pitali su pa ko vam sprema ovde? Ko čisti ovo? Uzmem ja, očistim, volim da mi je čisto, jednostavno takav sam. Naravno. Bože, da ćeš ko mene i vidjet ćeš. Volim da mi je čisto, da mi se sija. Znaš, tako da, ne znam, imao je to veče, imao neke poglede, više ljudi su mu rekli, nemoj, dosta je, brate, batali, ali nije vredo. Da. Kažem, velika je greota da neko, pogotovo kao što je taj momak, ili ja sam vidio na onom intervju koji je on davao, da je dečko istraumiran, i to ozbiljno, ozbiljno istraumiran, nije zaslužio nikako šta god da je uradio, nikako nije zaslužio to. Ne. Ja kažem, časnije bi bilo, ako je već nešto zgrešio, da mu je lupio i dva šamara, nego nekoga mučiti, ko ne može da ti vrati. Mislim, lako je uhvatiti nekog ko je mnogo slabiji od tebe, staviti ga na stolicu i maltretirati ga i danima. Pa tu je taj mali sad, koliko je istina to što je rekao, ne znam, ali on je njemu rekao da, valjda tad mu nije dozvolio ni da opere te rane, nego je morao dečko tako da, i kaže, ujutru mu je doneo džoger i metlu kao da ništa nije bilo, rekao mu da uzme da očisti. Da, da. On mu je rekao, dečko, kaže, ja ne mogu, kaže, hoćeš ponovo da ti sad ponovo dobiješ ovaj po tamburi, pa da vidiš kako ćeš moći. Nije mu dao to da obriše, jer kao, kad ne obriše, kako je rekao, nemoj da brišeš to, jer kao kad se skori ta krv na tome, odakle brže će... odakle njemu ta teorija, odakle mu ta? Kao brže će da zaraste. Jel se on potukao nekad u životu, jel on dobio neku povredu? Ja imam od jednog novinara koji je njega pitao da li je to radio, on je rekao, postoji, na to je odgovorio, imam i ja ožiljke. Pa šta kao? To su gluposti, imam i ja ožiljke. To je njegov problem. Znači sad ako ja imam ožiljke, ko što imam ovde dva na stomaku, znači ja sad treba da sečem ljude da bi i oni imali. To tako ispada sad po njegovoj nekoj... Po njegovoj to teoriji, to je meni rekao čovjek novinar, nije bitno ko je, pitao ga je, pošto je on, svi koji su ga zvali da iskomentariše, rekao da to je glupost, da ga ne zanima i da on ima ozbiljne stvari se bavi, pošto je njemu sve ovo glupost, naravno, ovaj, kako se zove, on je i za to rekao, pa šta, imam ja ožiljke, znači na neki način on je to i priznao, bukvalno. Pa, ako ti imaš ožiljke, ne moraju da imaju drugi. Tako da, meni je tog dečka stvarno žao, jer je dobar dečkić, nije to zaslužio, i nadam se da će pravda da pokaže svoje i neka ide. Pa evo na primjer moj slučaj, evo možda sam ja glup, evo pričamo sad ja i ti ovako, neko u 4 ujutru, neko u 3 ujutru odlučuje da treba da ide hitno na put i u pola 4 mene bude, da kao ja i Zvezdan preuzimam organizaciju jer on ide hitno na put, a nas u 6 ujutru hapse. I to je ispred Zvezdanove kuće, baš u 6 ujutru se stvorila inspektor da nas uhapsi. Ja sam iz više strana, čak i to veče kad su bili ko mene njih trojica, kad je Zvezdan pričao, da, čak su oni to rekli, mislim on je rekao da je nas i on namestio, da nas je pustio iz vodu, jer je on verovatno dobio poziv da je bilo reci mi ko su ovi, a ti skloni se. Jer on je bio na putu, prešao je već granicu kad ga je zvala advokatica, međutim, posle pola sata je bio u kancelariji. Nije išao nigde, samo se sklonio, jer je znao da će svi mi da budemo uhapšeni. Znači, on je sve svoje ljude, čak i ove koji ga sad stoje tu uz njega, namestio. To je moje neko viđenje. Jer ti da od jedan put u 2-3 ujutru ideš na put, to je jasno. I da nas u 6 ujutru uhapse, nema da se lažemo. To je, vidi ovako, Borise, ko je na ulici, mislim na ulici, sada je to je malo ružno da se tako kaže, ali ko je odrastao na neki malo, da kažem, drugačiji način, ja nisam odrastao, nažalost, nisam bio pametan da se školujem i da učim neke škole, moj život me je vodio tako kako me je vodio, hvala Bogu, ja sam 100 puta rekao, nisam pričao nikad o svom životu, možda ću nekada to pričati, nikako nisam bio dete za primer, daleko od toga da jesam, i hvala Bogu da sada mogu da kažem da jesam čovek za primer, imam dvoje dece, imam porodicu, izdržavam sam, niko mi ne pomaže, sam plaćam i stan i račune i hranim, da kažem, porodicu, niko nam ne pomaže, ni moji roditelji, ni ženini roditelji, mogu da kažem stvarno da sada jesam, sa 24 godine sam dobio prvo dete, sa 32 sam dobio drugo dete, što neki su mnogo stariji od mene pa nemaju ni jedno,
ali je jasno da ko je bio malo na ulici i ko je eto bio, da kažem, neka vrsta mangupa, kada se desi to što si ti meni sada ispričao, to je više nego jasno da je ta priča nameštena i nekako stičem utisak da iz svih ovih priča koje si ti meni večeras ispričao, da jedino što mogu da kažem za Pavla, da je on neka vrsta cinkaroša. Pa gledaj, opet ponavljam, ne kažem, ali zar nije čudno? Samo nek se ljudi zapitaju. Pa ali ne samo iz ovog slučaja, nije samo taj slučaj u pitanju. Više stvari o kojima se priča, pa sve nekako vodi na tu stranu. Da je on čovek koji, sa ovo što si sad rekao, to ćemo skloniti po strani. Ja sam video screenshotove gde Pavle kaže prijavi ga sad dok je na nogici. Tako je. Čekaj, šta je to nego cinkarenje? To jest, nije cinkarenje, nego navodiš nekoga da ovom tvom. A to je on tebe nazivao, meni je to bilo smešno kad je on rekao jednom moj momak je zbog šamara dobio robiju. Ja ne znam, kakav njegov momak kad je on javno to izrekao da me poznaje. Dao je intervju jedan i rekao je da njegov momak je zbog šamara u istrazi. Da. Jeste, našao sam ja to. Da, a posle priča na televiziji da nas ne poznaje. Da ne zna taj snimitelj. A gde je rekao to? Kad je to rekao da te ne poznaje? Na Happy-u je bio on, Miša Vacić i ne znam, još dvoje. Bilo tu, bio je Bokar. A čekaj, zbog čega se on ogradio? Zbog čega je rekao da te ne poznaje? Pa pustili su mu snimak i on je rekao da taj snimak nikad u životu nije vidio i da ne zna ko su ti momci na snimku. Snimak sa ovim momkom električarom? Da. A čekaj, stani, ne poznaje. Zar nisi bio poslat od strane njega da to rešiš? Pa ne poznaje. E, to je ono što treba da ispane mangup, da kaže, jest, ja sam im rekao, brate, da idu, zašto ja ne smijem. To su moja braća, oni su mene poslušali, ja sam im rekao da to uradi. E, i to je mangup za mene. Tako je, tako je. A ovo što misli, ja ti opet kažem, smeju mu se ljudi, smeju su mu se svi, znači ti odeš na televiziju, čak, Miša Vacić, evo ja ti kažem, da smo zbog njega pali, da se desilo zbog njega, bi nas ispoštovao. Čak on. I znam da nas ne bi namestio. To je moje mišljenje. Iako smo mi odavno od Miše Vacića saradnju prekinuli zbog nekih naših stvari, ali taj Miša Vacić nas nikad nije namestio niti da dobijemo bilo šta. Nego smo bili u kancelariju i ove smo radili neku političku priču. I ove. Kako god mišljenje imali o Miši Vaciću, ja opet kažem, čak i taj Pavle sedi i zove Mišu Vacić, a u kancelariji ga ismeva najgorim stvarima. Kao što je tebe, kod mene pričao proti tebe, a kad budeš ti pričao svim, on će biti normalan. E tako, isto tog Mišu Vacića, on u kancelariji naziva Napoleonom, smešan, sme mu se, ma kaka s njim saradnja, cela Srbija mu se smeje, nego daj da ga iskoristimo zbog para, jer je Miša Vacić dobar, s kim je dobar. I to svi znamo, i to je javna tajna, i on pokušava samo da iskoristi njega za te finansije i tako te stvari. Ali opet, jedna stvar, Miša Vacić nije nimalo glup. Kakav god da je, Miša Vacić nije glup. I za razliku od njega, taj Miša Vacić je bio na barikadama isto. I imao svoje ljude dole. Kakav god da je taj Miša Vacić. Iako ja nisam, ne pričam s njim, niti me zanima, ako me razumeš. Kakav god da je, taj Miša Vacić je bio dole. Taj Miša Vacić je kačio zajedno sa svima nama i radikalima, tad Buleva Ratka Mladić pravio proteste. Za razliku od ovoga koji se pojavio juče i glumi nacionalistu. I on će bude, kako je izjavio, nacionalno bravo Leviatanje najjača nacionalna priča. Sa 12 čoveka iz cele Srbije. Znači... Upravo sad to, pošto ti rekao, dva pitanja za kraj. Koliko ljudi ima iza sebe Pavle Bihali? Pa evo. Trojica iz obezbeđenja i dvojica su mu bili sad na zadnjem skupu. On ima svoje obezbeđenje. On ima obezbeđenje. Ona trojica, što si ih vidio skroz u maskama, kačketima, su bili obezbeđenje. Pošto se dobro zna da ga navijači Partizana ne vole, ovo je priču koju sam ja čuo, ne znam da li je tačno, opet ti kažem, koji su mene zvali, rekli, gde su grobari rekli da pored murale neće da vide Leviatan. I onda je napravljen kordon, bukvalno, da ovi ne mogu da priđu ovamo i nisu bili pored murala, niko iz Leviatana nije bio jer su bili grobari. A grobari jako dobro znaju na ulici šta se priča i to nisu mutavi momci. Oni su jako dobro znaju šta je Leviatan i zato im nisu dali da priđu. A on je došao tamo
pljuje kao svađa sa svojim babama i dedama, oni nekim, ono je strašno, onda kao ide među ove momke. Dvojica su mu bili iz Kragujevca, to je cela ekipa koja ima u Kragujevcu, jer ti da imaš ekipu u Kragujevcu, ja tebi sad kažem, slušaj Boško, brate moj, ti vodiš ekipu u Beogradu, ja u Kragujevcu. I ti mora da dolaziš iz Beograda da bi mogao da napraviš priču ono, u sudu što se desilo. Pa gde ti je ta ekipa iz Kragujevca, kako on priča, Kragujevčani, 50 nešto ljudi podržava Kragujevca više. Dva čoveka mu vode i to je to. I ta dva, kad ne budu imali korist, više neće biti tu. Jer su oni meni lično ovde u mojoj kući rekli da mu izvučemo neku korist ako nema, ja i Čiko smo se dogovorili, ako nema koristi i doviđenja. Znači oni su tu iskoristi, nisu tu što vole tu priču. Ja sam budala koja, i opet kažem, ja sam budala koju tu priču ušao svojim mozgom i svojim srcem i vodio me neki entuzijazam misleći da mi je on brat. Ali su očigledno mnogi uši iskoristi. I to je tako. Da. Tako da, eto, ti vidio si dva iz Kragujevca, dvojica iz Topole i ovih osam iz Beograda, to što vuče ovi, ono trojici, što si vidio, to mu obezbeđenje. To mu nisu članovi pripadnice Leviatana. Da, znači ja imam više ljudi za sebe nego on. Poslednje pitanje... Pa evo ti, ja ću sad dokupim odred četničkog omladina Beograd, bit će ih 20-25 više nego što on može dokupiti. Da. Poslednje pitanje, brate moji, za večeras. Leviatan, humanitarna ili kriminalna organizacija? Kriminalna nije. To ti odmah kažem, jer se ne bavi kriminalom. Znaš šta je kriminal? E sad, da je možda... Kriminal je širok pojam, svašta može da se svrsta po kriminalu. E pa to možda kažemo. Što se tiče humanitarna, šta rade humanitarno? Od kad smo mi izašli iz priče, više ne postoji, nijednu akciju humanitarnu nisu odradili. Ono na Kosovu smo mi radili, ono u Košumlju smo mi radili, ono u Kladovu opet mi radimo. Znači opet su naši momci pokrenuli. Izvini, samo molim te, kažeš u Kladovu, ja sam iz Kladova, šta radite vi u Kladovu? U Kladovu se radi sad, to radi 28. jun, mi njima pomažemo. Što se tiče toga, radi se kuća za jednu porodicu, montažna, celokupno nova. Reci mi zašto doktorka iz Kladova ima problema sa Leviatanom? To ona... Nemoj ime da pričaš ništa. Ne bi to, ona je bila, ja mislim, na listi. Čak, ona je veterinar, tako. Ona je bila na listi. Ne, ona je doktor, nije veterinar, doktor. E pa ne znam, za to ne znam stvarno. Reći ti van snimanja, okej. Ne mogu da ti kažem nešto, opet kažem, da lupam nešto što ne znam. Poslala mi ona neke snimljene pozive gde su joj svašta govorili, što po meni... To je moguće, to znam i ko priča, uglavnom ko to zove i tako preti. Opet ti kažem, ono što ne znam, ne mogu ti reći, ono što znam reći ti. Znam da je neka veterinarka bila... Istina. Da, zdravlji, brati moji. Živ bio. Znam da je neka veterinarka bila na listi i da posle nije bila dobra, valjda, sa Pavom zbog baš upravo ove Tanje odozdove. Da, dobro, znači u svakom slučaju nikako nisu humanitarne organizacije. Nema veze sa humanitarnom organizacijom. Okej. Da, kažem da je kriminalna, ne mogu, zato što je to širok pojam. E sad, ako uzimanje donacija i stavljanje sebi u džep spada po neke vrste lopova kriminala... Pa to je prevara. To je prevara, da. Ne mogu da kažem, opet i kažem ono što jeste, jer da je kriminal, mi bismo tu nosili pištolje, radili drogu i ostale stvari, a od toga nije bilo ništa. To ti kažem otvoreno, to je to. Da. Boris, stvarno hvala ti, ima toliko pitanja koje sam mogao ti postavim, ali eto već 2 sata razgovaramo. Svakako, ovaj intervju će ići iz 2 puta, prvi deo, drugi deo, da bi ljudi ispratili celu priču, jer ako bude bilo 2 sata, neće to ljudi odgledati, nego će ići po sat vremena, da bi ljudi otlušali celu priču, jer je jako, jako zanimljivo sve ovo. Naravno, ima još toliko pitanja koje želim da ti postavim. Nadam se da će biti prilike da odradimo još jedan intervju, kada budeš bio slobodan, naravno. Da će Bog. Ništa, ja te pozdravljam, želim sve najbolje tebi, tvojoj porodici, malom vitezu koji je došao na svet. Želim da uživaš sa suprugom i sa sinom. Da ste živi i zdravi, mi smo u kontaktu, čujemo se, vidimo se. Pozdravi srpske prestonice našeg grada Kragujevca i Šumadije. Mislim, ako Bog da, opet ćemo biti prestonica i što se kaže do godinu u Prizrenu. Živeo bio. Samo da kažem što se tiče Kragujevca, mene Kragujevac, ja volim grad Kragujevac zato što kada sam bio momak, nadam se da ta devojka, ona je sada, mislim devojka, ona je sada udata i tako dalje, nadam se da neće imati problem zbog ovoga. Ja sam davno, davno kada sam bio momak, školarac da kažem, upoznao jednu jako lepu devojku iz Kragujevca
Ivana, tada se prezivala Sremčević, ovaj, nije ni bila ni devojka ni ništa, ovaj, ali jako lepo sećanje mi je ostalo. Ja se tada sećam, ovaj, internet niko nije ni imao, znam da mi ona poslala iz Kragujevca pismo i slike, znaš, slike fotoaparata. E, ovaj, sećam se da ono, pa čekaš 7 dana, 10 dana da ti stigne pismo. Čak ovaj, ja mislim da se sećam, ne da mislim, sećam se njenog broja telefona fiksnog tada, koji je bio, ne znam da li i dalje, neću sad ovako javno da kažem, možda stvarno i dalje taj broj. Ovaj, tako da Kragujevac, ovaj, baš volim zbog toga, jer Ivana, ona se bavila i karateom, bila je reprezentativka, jedna izuzetno lepa devojka tada, zelene oči ima, ovaj, sad je udata koliko znam, možda ima i decu. Ovaj, tako da, eto, vidim ja Kragujevac, da ćeš ti se preseliti ko mene u Kragujevac kad te žena... Kad me žena literuje, da. Ovaj, ništa, ja pozdravljam ovaj, sve ljude, ljudi obavezno dole u komentarima vaše mišljenje o Borisovoj priči, šta mislite o Leviatanu, mada ja znam i pratioci šta misle o Leviatanu, to mi je mnogo puta ovaj, rečeno, tako da like, subscribe, podelite video, Borise, još jednom hvala ti, na vezi smo, čujemo se. Živio.